Mi one kruške blage, majko, mnogo blage. Mačkatovčanke. Mačkatovčanke. Kruške mačkatovčanke. I sad ćemo Gaga i ja da, ovaj, da se raspitamo, da vidimo odakle su te kruške, gde ima te kruške. Gde može da se još nađe. Evo, i kaže ona, tvoj pokojni otac, to je, kaže, u Brasmo dole pored Vodenicu, u sred zime. Lažu deca. Nije, proleće bilo. O proleće ba, da. Kaže, to sad kad smo dolazili iz Mačkaticu, u Brasmo pored Vodenicu, kaže, tole, ima još poneka. Blagunke, mnogo blage. A? Da, bo, blage. Treba. Blagunke. I ne, bi, ne treba tu dva put da se kaže, Gaga i ja se skupimo i... Idete. Pravac, Vodenica, reka dole. A u reku. U golemu reku, da bo, ne, pored Vodenicu. Gore vrbe, gledamo, plenemo ko blesavi, nigde kruške čoveče. I sad je Čika Dragoljub naišao od negde. Šta radite to? Pa kaže, tražimo kruške. Kako je bre kruške, jeste vi normalni? I nasamari naš čovek samo tako, znaš. To ti je ko ono sa... Ali dobro. Pa lako decu da prevaći. Decu ti je lako da prevaći. To je bila samo jedna trehnja, ona bela. Bila iznad Vodenicu. I to mnome. I, a preko gore gde je bila ova plemnja, šljive su bile. Šljive, da. I tome... Krupnije. Krupnije, ono nešto. Kao moja, polo modre nešto. Da. Modre smo ga izvali. Modre šljive, da. A gore... Nisu bile mađarice? Ne, mađarice su ne bele. Koliko hoćeš takve. O, mođe žive. Da, vama, ovo su bile prava retkost. I bilo je pored... Za pekmes. Pored potoka u kako se zove... Na dvoje, od Vojanku do... Od Vojanku na dole kad se... E, tu je Manojlo zasadio bio neke isto modre i bele žive. Ono kad porastu velike čoveče i slatke. Te šljive su isto bile super. I redovno smo išli da beremo, nema tu. Ali dobro. Sve... Dobro, ja vam ništa ne odsvirim. Morat ću da vam odsviram nešto. Ne, bre, da. Mislim. Nismo svirali. Nismo došli dobro. Ovde da sviramo. Ne, da se nasvirimo. Ne, vi samo da uživate.